Gospođo Colić, od ponedeljka kreće Dečija nedelja, posvećena posebno dečijim pravima, ali i onako pedagoški gledano u sve neke one važne oblasti dečijeg vaspitanja, obrazovanja, njegovog bezbrižnog odrastanja. Međutim, vaša ustanova za kraj Dečije nedelje organizuje po prvi put u našem gradu susrete vaspitača, je li tako? Ajmo da najavimo događaj i da vidimo iz kojih će sve ustanova doći vaspitači. Da, po prvi put naša preškolska ustanova ove godine organizuje zajedno sa Udruženjem vaspitača okružne susrete vaspitača. Okružni susreti će da se održe 6. i 7. oktobra, znači prva nedelja u oktobru, bit će iz dva dana. Prvi dan je plenarni deo i drugi dan su prezentacije ustanova koje će da budu i naši gosti tog dana. Recite mi, kako je osmišljen susret vaspitača? Hoće li tu biti nekih predavanja, razmene iskustava, možda neka aktivnost u grupama? Kako je to otprilike osmišljeno? Naravno, susrete organizujemo sa ciljem da prvo da se vidimo, jer bit će dosta gostiju iz drugih gradova, da razmenimo iskustva, da im pokažemo da smo mi stvarno pravi domaćini, imamo šta da pokažemo, a imamo šta i od njih da naučimo, da vidimo kako to oni rade u vaspitno-obrazovnom radu, da razmenjujemo naše priče, iskustva. I ovaj drugi dan je vrlo važan, naravno i prvi dan plenarni deo. Drugi dan prezentacije drže vaspitači i stručni saradnici iz Vranja, Bujanovca, Knjaževca, Leskovca, Smedereva i iz Niša. Biće tri sesije po tri prezentacije i tog dana očekujemo veliki broj vaspitača. S tim što osim prezentatora dolaze nam u goste i naši susjedni gradovi, kao što je Dimitrovgrad, Babušnica, Bela Palanka, Svrljig, Knjaževac, direktori i stručni saradnici i vaspitači. I bit će tu jedan broj gostiju, očekujemo dosta njih, jer su se svi odazvali.